Ajde, ajde, ajde. Ništa sad. Ne prozivaj za drugu. Ajde. Neći ću. E, to mi je neći ću. Jebi se, bre. Vale. Ekstra. Ekstra za Facebook. Sima, kima, šta? Vraćam čestitam. To je taj Zoran. Zapali svetlo, cirimo fast. Hajde bre, gasi, nemam komentara. Sad ću kod Mic kad idem. Preplati ga, povede ga, zove se. Ajde. Jesi jedan opet i to će. Ajde. Kakav snimak. Bravo, Zoki, kralju! Bravo, Zoki!